Protokol o saradnji između Ustanova kulture grada Zrenjanina i Muzeja žrtava genocida u Beogradu potpisan je danas u Gradskoj kući. Protokol su u prisustvu gradonačelnika Sime Salapure potpisali direktori 6 Ustanova kulture grada Zrenjanina i direktor Muzeja žrtava genocida Dejan Ristić. Ovo je za Muzej žrtava genocida kao jedan od nacionalnih muzeja Republike Srbije izuzetno važan događaj, zato što time pokazujemo spremnost, zajedničku spremnost da obogaćujemo i objektivizujemo svoje znanje iz prošlosti, da rekreiramo kulturu sećanja nakon brojnih diskontinuiteta 20. veka i da vratimo znanje u fokus kao jedan od resursa razvoja svakog demokratskog i uređenog društva. Muzej žrtava genocida sa svojim resursima ne može da bude savest nacije, ne treba da bude savest nacije, već treba da bude središte oko koga se okupljaju umni i odgovorni pojedinci širom naše zemlje. Cilj nam je da premrežimo čitavu Republiku Srbiju kroz uspostavljanje saradnje sa ustanovama kulture, ustanovama u oblasti prosvete i nauke, kako bismo zaista doprineli da pre svega prepoznamo izazove savremenog doba i opasnosti koje oni sa sobom nose i sa druge strane da uočimo i zajedno definišemo mehanizme za borbu protiv njih. Grad Zrenjanin dao je veliki doprinos današnjem potpisivanju protokola o saradnji. Muzej žrtava genocida kao nacionalna ustanova kulture je veoma značajan činilac uopšte generalno gajanje kulture sećanja na žrtve genocida. Počinje nad našim narodom, nad jevrejskim narodom, a svedoci smo da se na ovim prostorima, dakle posebno srpski narod doživeo ozbiljne posledice kada je u pitanju genocid. Danas smo potpisali protokol sa ustanovama kulture, sa gradom Zrenjaninom i sa Muzejom žrtava genocida, želeći da upravo se setimo takvih događaja koji su bili nemili, koji nisu trebali da se dogode, želeći da gajimo kulturu sećanja upravo na takve događaje i pre svega želeći da se oni više nikad ne ponove. Velika je čast što je Zrenjanin prepoznat kao jedan partner na ovom, rekao bih, nacionalnom projektu, na ovom projektu koji, verujem sada, doživljava jednu novo buđenje, dakle, kada je u pitanju ova oblast koja je jako bitna za naš identitet, a znamo svi da bez identiteta nema ni naroda, ni sećanja i verujem da će ovi programi obogatiti sadržaje naših ustanova kulture. Protokol je potpisan kako bi programi u oblasti kulture, obrazovanja, naučno-istraživačkog rada, kulture sećanja, umetnosti, izdavaštva koje realizuje Muzej žrtava genocida bili dostupni što većem broju građana. Zaista služi na čast ovaj čin potpisivanja protokola o saradnji ustanova kulture sa Muzejom žrtava genocida. Ova nacionalna institucija na ovaj način ostavlja jedan ozbiljan utisak da se radi o ozbiljnim namerama, a jedino i tako možemo iskajati grehe decenijama koje stoje iza nas. Doduše, naša kultura, ne sećanje, nego kultura zaborava je bila dominantna iz razloga investicije u neko bratstvo, jedinstvo i tako. Međutim, nema na neistinama, na prećutkivanju, ne gradi se ni ljubav, ni bratstvo, ni jedinstvo, niti nešto dobro. Prema tome, mi smo debelo platili našu spremnost da zaboravimo ne samo našu istoriju, nego u ovom pitanju, znači žrtve, i to žrtve istinskog genocida. I eto, kad se to odigralo na taj način, došla su vremena kad to drugi iskoriste pa spočitavaju genocid upravo najviše stradalom narodu. U svetu se trenutno vrši revizija istorije. To rade narodi koji su činili zločine kako bi ih relativizovali. Ukoliko se budemo sećali zločina koji su se dešavali na ovim prostorima, možemo svi zajedno uticati da se oni više nikada ne ponove.